Znamo da ste ovog leta imali velike radove unutar objekta. Vrlo značajni radovi, to je uspešno završeno, a vi ste često ukazivali da treba i dvorište urediti. I upravo sada vidimo da se ovde vredno radi, da se postavljaju igračke za decu, čitav jedan bogat sadržaj, pa evo da kažemo kako je do toga došlo. Ovo jutro je za nas izuzetno lepo. Fondacija Ane i Vlade Divca, Eurobank, Veliko srce, vidite ovaj logo, je odlučila zajedno sa lokalnom samoupravom da uredi dvorište vrtića Neven sa novim rekvizitima i spravama. Zaista je prelepo, deca su presrećna, jutros roditelji prolaze, prezadovoljni. Kao što ste sami rekli, ogromno radove smo imali u toku leta, kanalizacija, uređenje dečjih kupatila i došlo je na red dvorište da se oplemeni novim rekvizitima i spravama. Svi smo presrećni, osoblje takođe, ceo kolektiv, jutros je bila i naša direktorka ovde, nadgledala je radove, zaista ponešto je i ostalo i za druge vrtiće i mi smo već to raspodelili, tako da će biti ovaj ugrađeno. Mi smo ove godine ekološki vrtić, imamo nove kante koje ćemo postaviti, nove klupe gde mogu deca da se odmaraju, da izvodimo sve aktivnosti vezane za fizičko. Tako da smo zaista ovog jutra svi zadovoljni. Dakle, ovde se dvorište na pravi način uređuje kako deca mogu da se igraju, a da se uslovi ne povrede, ili tako? Tako je. Ovaj, velika bezbednost ovih sprava i rekvizita nam omogućava da vodimo računa i o tome, da imamo rekvizite koje su prema uzrastima planirani i mislim da će sve ovaj proteći sa ciljem njihovog daljeg razvoja, sve u redu. Koliko vidim, zaista vredno se radi ekipa brojna ovih ljudi koji to montiraju. Kad posao treba da bude završen? Njih je osmoro jutros, oni će i sutra raditi, zato što treba ovaj podloga da bude betonska, ali mi smo svi tu spremni, pomažemo, dogovaramo se i evo vidite kako oni to spretno izvode, momci su divni.